Preslušanje besmislene radioserije Međerić-Gricko detaljno pročitati bilo koju knjigu Paola Coelha. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na psihu posavetujte se sa lekarom ustanove zatvorenog tipa. Živane, pobogu čoveče, stišaj malo to urlanje, ne mogu da razmišljam. Volim da čujem dobru narodnu pesmu. Podseća me na detinjstvo, mladost, ludost. E, gde se ja sve bio, s kim sam noći provodio. Znaš li, Milojko, kako su me zvali seoski djelkoši? Pojma nemam, a i ne zanimam. Živan Rajbre, sve majke u selu su katana stavljale na vrata da ja ne bi ušao, čuvale svoje čerke. A jesam bio neodoljiv, premda posle dve, tri mučenice i ona najprobjedljivija se poda pravom muškarcu, to jest meni. Uopšte te ne slušam. Završavam crosswords. Je li, bogati zemlja sa najvećom proizvodnjom reality programa na zemaljskoj kugli? Šest slova. Mijanmar. Mijanmar ima osam slova. Onda Mijanmar. Nema veze. Zaboravi. Jesu li te kontaktirali oni ljudi iz filmske kuće što su nam posao obećali? Nisu još. Svaki čas čekam telefon da zazvoni. Ne znam, nisam pametan. Šta će to meni u životu? Milojko, grom te ubio. Nemoj sad tu da mi se premišljaš. Ja sam ljudima obećao, svoju reč dao, reč jednog Živana Miladinovića. Znam, Živane, ali malo je nezgodno. Ja sam ratni veteran, televizijski voditelj, psihopata. Šta će narod reći? Sve najbolje, naročito ženski deo. Kad te vidi kod majke rođeno, pogledaj, otvorio sam nam računa u Volksbank. To ti je najbolja banka. Malo se skineš, odradiš to što imaš i pare samo ležu. Moja majka se nikada neće složiti sa ovim. Grešiš, Milojko sine. Ti moraš da snimiš pornografski film. Neka ceo svet vidi tvoju prirodnu obdarenost. Neka ti posavide i neka ti se divi. Milojko, tvoja majka je nastradala u Vijetnamu kad si bazukom pogodio saveznički šator. Samo da mi se prokleti žuti nije smeo u lice. Potpuno sam izgubio kontrolu. Alo, jest, Živan je. Prokleti Bangladešan, majke im ga spalim besmisleno. Rastrčali se po terenu, ja tu nisam mogao ništa. Da, doći ćemo. Ne brinite brigu. Da ponesemo gojzerice i Dolly Bell. Nema problema. Vidimo se. Uveče snimamo. Au, tako brzo? Pa nisam ni noge obrijao. Nije neophodnost. Idem ja do Todorovića po gojzerice. Oni njegovi idiot od sina ima 17 pari. Nosi ih i leti i zimi. A tebi, evo, adresa od Dolly Bell. Idi dovedi je. Valjda će ona s nama da glumi. Šta li? Sjećaš li se Dolly Bell? Ona Dolly Bell, velika zvezda. Ako ne bude htjela da pođe, šta ja da radim? Ponesi mučenicu i sačmaricu. Poći će. Nevene sine, jesi li jeo šubarice što ti je tatinka napravio? Jesam ćalac, pojeo sam dve, sve su mi dlake ostale u ustima. O, nesrećo, nesrećna. Pojeo si ekstravagantne šubare tvoje pokojne majke, a kolače nisi ni okusio. Todorović je budalo impotentna. Nevenu moraš da pružiš odgovarajuću informaciju kako grešku ne bi napravio. Vodi računa o sinu svome, kopiletu. Padre, zašto gledaš u prazno? Razmišljam, Nevene. Ti, u svojoj 37. godini, ne razumeš stvari koje sam ja shvatao u trećem mjesecu života. Gde li sam samo pogrešio? Ja ću, tatinka, ja ću. Zdravo živo. Zdravo živo, Živane. Koja te je mučenica naterala ovamo? Nisam došao da žickam rakiju, Todoroviću, nego da pozajmim gojzericu tvog sina. Treba mi dva para.
Jedna je broj 39, a jedna je 47. Tatko, ne daj gojzerice, čika Živanu. A šta će tebi gojzerice? I to različiti brojevi. Snimamo pornografski film, Milojko i ja. Pa nam rekli da ponesemo gojzerice i Dolly Bell. Hoću ja da snimam film. Dolly Bell? Slatka je ona. I vatrena. A jeli, jel se tu nešto može zaraditi? Za kurve i cigarilo su uvek. Sve preko dobro dođe. Pozajmit ću se i gojzerice pod jednim uslovom. Reci, dedar, pretvorio sam se u... Mora i moj sin da glumi u filmu. Ili begaj. Ovo mu je možda poslednja šansa da se zaposli. Mali je veoma talentovan. Koji bre mali? On ima 37 godina. Znaš šta, Živane? Nema uloge za mog Nevena, nema gojzerica. Pu bre, ali si nađak čovjek. Ček da proveri. Gde ti je rupa u zidu za telefonski kabel? Živane, zašto nosiš fiksni telefon u džepu? Poklon od predsednika Mijanmara. Mnogo je fino eksterijeran. Premda teško stane u farmerici. Ček da ga utaknem. Tako. Alo, Živanje. Ja sam našao još jednog glumca. Jest. Mladi talenat. Nebrušeni dijamant. 37. Da. U hladnoj vodi. Samo da navatamo Dolly Bell i dolazim. Aj zdravo. Ćalko, jer ću ja sada da postanem poznat. Ko ćeš ti ide? Pođi s ovim čikom. Evo ti Živane gojcerice i tođaj mi se iz kuće. Gde su ti maniri, Todorović? Gde je lepo vas pitanje? Odlično, Jovice. Tako, namjesti se. Bravo, daj mi ga lijevo. Odlično, spusti hlače niže. Hajde se sada malo uspravi. Impresivno, da. Profesore Bančeviću, malo mi je naporno svo ovo fotografisanje. Manje je zbori, dijete. Kako da napravim kvalitetan editorijal kad se ti stalno nešto žališ? Teška su vremena, turobna. Moramo pokušat zaraditi na tvom adoniskom izvajanom tijelu. Tako, opala. Ajmo to ponovo. Znaš li koliko mladih geva jedva čeka da te vidi? Na tisuće. Gej lobby vlada svijetom. Kad se budemo infiltrirali u modne tokove i kada na tebi budem zaradio milione, onda ćeš mi reći zahvaljujem, profesore. Ali ja nisam gej. Možda jesi, možda nisi. Tko kaže da si spoznao sopstvenu naturu? Daj prilike i tvojoj mračnijoj strani da se probudi i pobuni protivu konzervativnog života. Okreni guzu. Tako. Blagodari. Volio bih da igram važan karakter u nekom ljubavnom filmu. Nešto kao Rhett Butler u Prohujelo s vihorom. Može. Sređeno. Nisam ni ja od kamena. Tvoja zapovijest je za mene želja. Možemo odmah krenuti. Stvarno? Profesore, pa vi ste divni. Obuci ove gojzerice i navuci baby doll. Već kasnimo. Kraj 73. epizode. Kao i obično u ovoj besmislenoj seriji glumili Nikola Gregović, Slađan Uzelac, Smiljan Banjac, Jovica Vučković, Aleksandar Todorović Bekan, Miodrag Tasić. Snimanje Dušan Bauk i Miodrag Tasić. Montaža Miodrag Tasić. Scenario i režija Igor Brakus. Posle slušanja besmislene radioserije Međedić Gricko detaljno nastaviti sa čitanjem bilo koje knjige Paula Coelha. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na psihu posavetujte se sa lekarom ustanove zatvorenog tipa.